Martinović im pisao u meditaciji, e, pa ti možemo se upoznali. Ti možemo, a druga će vam staviti na peru. Ne, stvarno, prekidam. Tako je to kad devojka misli svašta, lupo glupo. Ajde, izbači to pa da cijave tvoje kurve da ti komentarišu. 100% da kažu, nije tačno, već će da potvrde. Ona kaže da je jav kurve... Znači, da što imaš da bi čuvat u trhu, ne znam, stvarno što vidiš. Ona kaže da je jav kurve koji mi se javljaju, a tako? Kojime se ti javljaš i koje zoveš na kres kombinaciju. Na što ih zovem? Na kres. Na kres kombinaciju? Da. Eto ljudi, čuli ste. Ja ugasi to, što snimaš za džabe, pusti se džabe memorija. Nisam snimao vlog. Moram da se izvinem vama ugasi. Što nisam snimao vlog jedno mjesec dana, to je bilo zbog ove osobe. Džigerec mi pojela. Zbog mene, zbog kurvi, imaš vremena. Zbog kurvi kaže da ja nemam vremena. Da. Nisam snimao vlog, izvinjam se. Evo, ovako će da se vidimo do 9, pošto ćeš do 8, pošto igdeš za nečkure. Da, to ti je. E, idem u 9 i tu, pošto moram za nečkure. Evo, reka da će se vidimo vjerojatno do te, pa gledaj, sada mora da idem. Pa, eto, zato što znam, ideš da bi se vidio s kurama. Da bi se vidio s kurama? Gledajte, ljudi, sad je, koliko ima sati sad? Moj telefon neće mi još. Koliko ima sati, kaže mi samo. Neće. Čekaj, moram proverim ovdje. Sati su sad... Pola sedam su sad. Ja u 9 sati idem s mojim drugarom Vujkijetom, svi ga znate, da. Idem do kladionice, da. A ona kaže da idem da se vidim s kurvom. Tako je, da. Ljudi, evo, oborila ovdje, ko ti vidi. Dobro, nisam razbila, pošto mogu i to da uradim. Ili nisam tebi razbila. Ona sad kaže da idem na kurve. A ja vam se izvinjavam što nisam snimao vlog. Preko sutra snimam otvaranje čestova za CSGO, da znate. Pošto inače ne snimam igrica, snimat ću malo to. I da vam se izvinim što nisam snimao, kako se kaže, vlogove. I eto, sad snimam ovaj vlog, zato što, šta već, da idem poslije. Da idem ja, na kurve. Eto. To je, šta da vam kažem. Sad je 6 sati, a u 9 zna se gde idem. Svi znate vi. Ljudi, moj vam je savjet. Nemoj da se ženite nikad i nemoj da imate devojke nikad. Jer da je dobro da si ima partner i Bog bi imao partnera. A ovako je sam. Tako da to je. Da je dobro da si ima nekog, Isus bi bio ženjen. A ovako čovjek umro ne oženjen. Što imaš ovdje devojku ako ćeš da varaš svoje? Prekini, ne snimaj! A ću da prekineš? Pita me što imam devojku ako ću da varam svoje redno. Pošto da to radiš, neću se imati. Šta radim ja? Pozdrav ovim putem za sakura kojima se javi, kojima navodno. Pera. Ona kaže pozdrav za sve kurve kojima se ja javljam. Ljudi, hvala vam što ste gledali klip, vidimo se... Prekini, nek smare! Vidimo se preko sutra u novom vlogu. Ako vam se svidio klip, lajkujte, šerujte i subscribeujte i napišite u komentaru da li je ova osoba normalna ili nije. Vidimo se... Ne znam koja nije normalna. Preko sutra i ćao!